Može, ajde. Saša Tarijog je bila najuzbudljivija sezona do sada. Pa svaka je uzbudljiva, ja ne znam jednu koja je bila manje, koja je bila više. Meni je ova najuzbudljivija zato što prvi put nemam favorita i pojma nemam ko će pobediti. Kako nemate favorita? Nemam pojma, zaista. Nekako ranijih godina, a znao sam, ne znam, da će Isak i onaj Mulalić i oni da će biti dobri, da će, ne znam, Josifovski doći do četvoro, da će onaj mali što je pobedio prošle godine, Nermin, da će isto da uđe u četiri. Ove godine, prvo, nemam favorita, ja lično, a drugo, koliko je izjednačeno da zaista nemam pojma kako će se... Vidjet ćemo kad se završi prvi krug, evo sada, ko će da prođe u drugi krug. Znači, svi su dobri. Pa ne, dobro pevaju svi, znači. Saša, da li cenite da će opet da se udruže bosanska strana, bosanski glasovi i da će opet da pobedi neki kandidat iz Bosne? Nekako je to pravilo, ne samo ovde, nego u svim takmičenju do sada. I kako vi uopšte tumačite i gledate na čitavu priču? Pa ne znam, mi sad iz Bosne nemamo, baš konkretno iz federacije, možda imamo jednog ili dvoje. Nemamo faktički skoro ni jednog. Imamo iz Bosne... Pazite, Bosna je... se deli na Hrvate, Muslimane i Srbe, tako. Koliko ja znam, mislim da iz Bosne imamo samo jednog ili imamo dva takmičara koji su iz Republike Srpske i možda imamo jednog takmičara ili dva takmičara, ali ženska koji su iz... A znamo da devojke obično manje dobijaju glasove nego muškarci. Ne znam zašto to... E, to je moje pitanje, zbog čega? Pa, kako ja vi to imam utisak da devojčice uvek glasaju za muškarce i za dečkiće. To mi je nekako logičnije objašnjenje, ali ne znam zašto, zaista. Hoćete vi večeras glasati? Šta? Hoćete vi večeras glasati za nekog kandidata? Neću da glasam iz jednog kandidata, zato što su za mene svi ravnopravni, pa kako publika izglasa, tako će da bude. Ove godine jedna trudnica u finalu. Pa to je prvi put za 20 godina da imamo trudnicu u finalu, ali evo i to smo dočekali, pa ćemo videti kako će trudnica da prođe. E, trudnica je, da, Maja Jeftić, ona je iz Rogatice. Kada sumirate utiske cele sezone, kakva je ona bila za vas? Za mene je bila odlična. Mislim, morate da znate da mi sezonu gledamo i kroz rejtinge i gledanosti. Rejtinzi su toliko veliki ove godine bili, neverovatno, veći nego prošle godine ili pretprošle godine, što je... Valjda svake godine, kako je to Zvezde Granda, valjda svake godine sve gledanije i gledanije i... Eto. Ova sezona... Ova sezona... Osim da ja i dalje ovde... Ova sezona vam da li će najdraža? Koja mi je najdraža bila? Prva. Zašto baš ovo? Pa prva, zato što je prva sezona i mi nismo ni znali kako će to da izgleda. Ja nisam znao kako će to da bude i šta će tu da se dešava i da će uopšte Zvezde Granda da zažive i tako dalje. Ali vi ako uzmete da je tada bila i Tanja Savić i Slavica Čukaraš i Bane i ovi, bila je jaka sezona, treća, kada je pobedio Sviler, gde je bio Milan Stanković, Rade Manojlović i tako dalje. A možda je najjača sezona bila četvrta u kojoj je pobedio Darko Lazić. Mora znate da je u trećoj sezoni je bilo 1.360.000 glasova, a 1.060.000 je bilo u četvrtoj sezoni. I to je glasala samo Srbija. Mislim, to je bilo ludilo. To je... Sam glasaju četiri države, pa... Ova sezona je počela prilično napeto, oko bilo pitanje prelaska s televizije na televiziju. Jeste malo bili se pokolebali u tom trenutku, kako će to sve da izgleda i na što će ispasti? Jel se to na neki način ugrozilo? Nama je sve jedno, da smo na Novoj, da smo na... Mislim, Pink je najgledanija televizija u državi i automatski sve što je na Pinku, to je i gledanije nego isti taj program na nekim drugim televizijama. Kako su prošle audicije? Audicije super. A, neverovatno, do ove godine na audicijama je bilo mnogo više narodnjaka nego ranijih godina. I to su uglavnom deca 17, 18, 19, 20 godina. Nove generacije su došle i ja sam zaista prezadovoljan. I sledeće godine imamo novi format, nova pravila, vidjet ćete o čemu se radi. Mislim da će da bude najzanimljivija sezona do sada. Se menjati žiri? Hoće se menjati žiri? Žiri nećemo menjati, ostaju svi. Ranije godine kažete da je to vaša poslednja sezona. Da. I do kada ćete ostati u Zvezdi Grada? Dogod pričam da je poslednja, ostaću. A Sara Savić? Prvi audiciju su dalje birali, ono kada ste išli po svim mestima i tako dalje, vam nedostaje nešto? Pa nedostaju mi ovi šampioni, mislim. Zato što
prvih godina javljali su se i oni koji znaju da pevaju i koji ne znaju da pevaju. Sad se javljaju samo oni koji znaju da pevaju. Recimo, šta ja znam, sad kad sam bio u Bosni, ne znam, u Tuzli bilo je... U aktualnoj sezoni, u prošloj sezoni, pretprošloj, mini su bili pre 5, 6, 7, 8 godina. Evo, pa isto vam je, evo vam Teja Tejrović, evo vam Teodora Džekverović, evo vam Zorana Mićanović, Aleksandra Mladenović, Sandra Mladenović, mislim, ima. Saša, da li ste videli? Keni, ne znam da li znate ko je Keni. Da, rekao je da hoće da bude da bude Saša Popović. Drugi Saša Popović. Da, super, odlično. Hoću ja da budem Saša Popović. Ne, ali ja mu zaista želim da bude to. Ako dečko zaista ima te ambicije i ako ima kvalitet i sve to, zašto ne? Pročito sam da osnijem svoju producentsku kuću i tako dalje. Nije lako, ali mora se boriti. Saša, da li ste možda videli priču onog Mustafe iz Tuzle, dečka kojem je Marija Šrifović pomogla? Izrazim želju da, da dođe, da se opravo u Zvezdama Granda, ali kaže da mu fali mašina. Pa nek dođe. Jel se Vini bolje pokazala kao predava se pred njima ili kao domaćica? Viki? Da. A ona se najbolje pokazala kao pevačica. Kao pevačica. Hvala vam. Hvala.